šta? Čanj. Nekad je ova kuća i ocina bila do prve ploče za 50.000, pa je sad on, evo, išao ovo uradio. Gore eno je Vitina kuća kod Užica, ono što je nekad bilo za 30.000, ima čiste papire. Znači odavde do tamo 11 metara ima. Znači odatle 11 metara. Pazi, sve u betonu, Vita to uradio odlično. Iz ovog gornjeg dela, znači tu gde se nalazi ograda, znači tamo ima 11 puta ovih 9 ili 10 metara. Evo Rada tamo posmatra. E, odavde je najbolja pozicija za Vidikovac. Znači ovo je sve u betonu. Lepo izgleda. Tamo otprilike more, Vidikovac za more. Evo ga tamo taj motel novi. On sad u ovoj situaciji ima dosta dobru poziciju odavde. Jedino put. Nije ništa naročito nikakav. Ali to je da gutaš knedlu, nemaš kud, nema parking, nema prilaz, nema ništa. Tu mu je ova terasa velika, sve da je bar tu ostavio za ulaz, za kola, okretanje, nego ni to nije ostavio. Gde je Četkovo, evo ga, odavde se vidi samo malo Jadranski biser, znači to je tu otprilike Jadranski biser i Četkovo.